Kad smo bili mali, voleli smo slatkiše i nismo se svađali oko čokolada. Voleli smo sve ljude i nismo se delili. Voleli smo da živimo i znali smo da živimo. Želeli smo mnogo, a sigurno smo dobili najlepše uspomene. Ovo je minut za vreme Kad sam bio mali i još sasvim mladak. Kad smo bili mali. Sjeti se. Odeš na autobusku stanicu. Vidiš mamu koja pije kafu iz bele šolje sa plavom crtom. Odeš kod lekara. Tamo dolazi jedna velika teta u jednoj specifičnoj obući. Odeš možda i do zubara u svojoj školi, a tamo opet teta u istoj obući. Odeš, na primer, kod mame ili kod tate na posao, bili su ti dani kada je to bilo dozvoljeno, a tamo vidiš čistačice takođe u toj obući. I znaš sigurno o čemu se radi ako si odrastao 70. i 80. godina, pa i kasnije, pošto se o njima i dalje priča. One su borosane, a evo kako se najjednostavnije definišu. Medicinski ispitana obuća čuva fiziološke vrednosti ženskog stopala, zbog čega je naročito korisna osobama koje moraju dugo stajati. Omogućava prirodno ponašanje stopala u stajanju i hodu, otklanja umor mišića i olakšava napor u radnom prostoru. I zaista u svakom radnom prostoru svaka radna žena morala je da ima proizvod kompanije Borovo. Svaka žena koja 8 sati na radnom mestu provede na nogama, bolničarka, servirka, prodavačica, higijeničarka, znala je da je udobnost borosana i do dan danas neprevaziđena. Da, nažalost, danas više ne možeš tako da ih viđaš. One jeste da su bile malo onako ružnjikave, ali bile su udobne i što je možda najvažnije, sećaju nas na neki sigurno nama lepši period. Dobra vest, doduše, stigla iz kompanije Borovo pre nekoliko meseci. Borosane, doduše malo modifikovane, ponovo će se proizvoditi. Dok do toga ne dođe, mi možemo da se sećamo kako je bilo nekada, kad smo bili mali. Kad smo bili mali i sutra u 10:10 samo na Radio 3.